Смех терапия. Хумористически шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Ej, moj siće, ostario sam. Kako znaš sad? Pa više pažnje posvećujem hrani nego konobarici. Bojko! Šta šta? Kamer! Kaži. Ajde, stavite. Ili. Šta sve imaš danas na jelovniku? Svašta. Baš svašta imamo na jelovniku. Pa vidim da imaš svašta. Zato ti molim da mi doneseš jedan čist jelovnik, da nešto pročitam iz njega. Daj mi tu krpa. Gojko! Evo ti krpa. Donesite mi jednu kafu, ali brzo. Kafu, ali brzo. Ne, neće moći brzo. Pa burazeru nisam i ja moju kafu još popio. To mi se lakavim. U staro mitološko doba, negde u staru Grčku, dogovorili se mravi da ubiju slona. I nakupe se jedno 300-400 hiljada mrava na dugranu od drveta. I kad je slon prolazi, oni svi skoče na njega i počnu da ga grizu. Ne grizu oni njega. On se onako promeškolji, nešto ga zagiličilo, otrese se i oni svi popadu u travu. Samo jedan jedini mrav ostao na slonovska leđa. I ovi njegovi drugari što su popadali, dovikuju mu: Žiko, udavi Skota! Ćao, Sića, šta radiš to? Slavojka je bila sprečena, pa mi je javila telefonom da joj izmerim pritisak i da joj javim koliki joj je. A šta ti još? Pa ja, mislim, neću ništa, će ti saopštim sine šta mi se desilo. Šta si? Pa ne možeš da veruješ. Pa stojim na autobuskoj stanici. I prilazi mi neki tip, mislim, odmah se vidi na daleko prostačina, razumeš? Direktno krene s vulgarnostima, o direktni predlozi, ono, da mu ga, pazi, vabi me da me napoji da na sebe, razumeš? I, jesi ga iskaširala? Ma Sićo, ti nemaš pojma kakvu gajbu ima taj tip je. Pa da se smrzneš. Nego, nisam u stvari zbog toga došla. Došla sam da te pitam, je li ima ovde kod tebe neki posjeć, ono, neka šljakica da ja neku kintu pride, ono, zaradim i to. Znaš da sam ja završila srednju kožarsku školu, pa bi kod tebe na kožnom mogla malo. Da, Zorka. Ono, asistira mi. Šta znaš ti o medicini? Šta ja znam o medicini? Sve. Sve, Sića. Sve? Sve. Zorka, pazi da ti kažem. To nije dovoljno. Gotlava na mažina leba, svinsku mast, sa levu papriku. Gotlava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubimu sliku. Kaplju klima, uređaji, prolaznike i kvase. Ti mi srećo mašiš rukom sa tvoje terase. Turbo mlazni avioni svećaju sa viste. Ti znaš da sam ribolovac, pa mi skupjaš viste. Baklava na leba, svinsku mast, sa levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubim mu sliku. I
Uzuj patike i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. Primiće se naša svadba, datum je sve bliže. Jeste. Ti ne možeš da dočekaš, suza suzu stiže. Kad se nađem u bazenu, ja idem u plikao. U izbrej. Ti mi dušo šalješ pisma, napisana čitko. Aj, na, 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 na. Baklava namaži na leba, svinjsku mas, za levu papriku. Za levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubimu sliku. Izuj patike i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš, ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. Baklava namaži na leba, svinjsku mast, sa levu papriku. Sa levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubim mu sliku. Izuj patike i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš, ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. He, evo ti ga, čist pa se predomišlja. Ajde, Petru, se ovaj prekidu. Zorka. Kaži, Gojko. Tebi mogu da kažem, ti ćeš da me razumeš. Došao sam, bre, do zaključka da su fudbal i seks je skoro jedno isto. Mama, te nema razlike. Čekaj, kako to misliš, ne razumem te. Ovako, bod u gostima. Da? Vrednije je nego tri boda kod kuće. Gojko, ovaj tanjir je mokar. Nije ti to, Đole, mokar tanjir, nego to supa u tanjiru. Čici srče. Buljon. Slavojka. Oj. Došao neki čovek, traži vas. Treba mu ovaj dobrotvorni prilog za bazen. Za bazen? Mhm. Pa dobro, natočimo jedan bokal vode, ali ladne, nemoj da trošimo moj bojler. Ich bin die Taxifan. Sie kennen vom kleinen Glück Traumen. Reši bre, evo, čuca bre, šapte, še se pa... Alo, mabe bre, misi, koji? Pa će ti biti... Je, ne mogu da verujem. Šta je? Pazi, ne mogu da verujem. Pa čemr se totalno čovjek odlepio, misi. Šta je radio? Pa pali se čovjek u tim godinama, misi, mene ovakvu ribu naša smara, tu me spopa da mi stvarno ne mogu da verujem. Šta, udvara ti se? Udvara mi se, bari, čiče. A dobro, ako malo taj absurd zanemarimo, mora da priznaš. Čiča Mrsoje, dobro izgleda i dobro se drži za njegove godine. Pa, slušaj, Prckoviću, može se on dobro drži za svoje godine, ali za moje se ne drži baš nikako. Nikako, je? Kaži. Pošto znam da ste vi čuveni ljubitelj antikviteta. Da. I da umete to da iskoristite. Pa kako da ne bro? Imam za vas jednu veoma vrednu informaciju. A, baš si čovek, kaži. Pa, mislim... A, da, da. To. Malo sam sporo shvatio. Da, danas se sve plaća. Da. Nešto pamćenje mi, mislim, nije ovaj... A, možda sad? Već sam se prisjetio. Reci. Iz ovih vrata ovde živi jedna devojčica. Lepo. Koja ima činiju koja je stara sigurno jedno 1000-2 godina. Možda čak i više. Činija iz 18. veka. Da, 17. vek, 16. Pa to mora da košta... Bar 201 maraka, bre. Košta. Mnogo košta. Da li nemam tu lovu? Ama ne trebaju vam pare uopšte. Kako? Slušajte sad ovo. Ona iz te činije hrani svoju mačku. Mislim, to je strašno. Nema pojma. Nema pojma, nema veze sa životom. Oooo. Tako da vam je to šansa da dođete do velikih para sad. Hvala ti mnogo. Hvala. Ali, polako. Dećete pre devojčicu, morate da imate čokoladu za nju. Čokolada, tačno. Tačno, tačno, tačno. Da, ali.
Čao, mislim, čao. Da. Ne, naravno. Pa da. Evo, još 50. Ajde, jeste. I neko mi se sreće. Ajde, hvala ti, Loki. Alo, dobar dan. Dobar dan. Imao bi s novom nešto da popričam, ja sam čikarača. Da, znam ko ste. Dobar dan. Evo, izvoli čokoladu, sam ti kupio jednu. Hvala puno. Ja sam čuo da ti... Jao, evo je. Evo je. Imaš divnu mačku. Kako je to lepotica prava, lepo... A, ima je, boga mi, 6-7 kila. Ima. Da bi ti meni ovu lepu mačku prodala? Naravno, ona je 400 maraka. Koliko? 400 maraka. Pa vidite, po očima se ovako vidi. Jes, vidi, u svakom oku je piše po 200 maraka. I deca danas nisu naivna. Paži, sticajem okolnosti. 400. Ja sam baš poneo 400 maraka. Nadam se da će to da podmiri ove troškove oko mačke, ali pošto vidim da mačka jedna iz ovečinije, jel? Da. Sad smo obično je hraniš iz nje, jel? Da. Pa da mačka ne menja navike, dete. Ja ti predlažem, evo ti još 50 dinara, predlažem ti da mi dozvoliš naravno da ja u činiju ponesem i da mačku hranim kod mene kući iz baš iz ovečinije. Ajok, ne. Zašto? Izvinite, molim vas. Ja sam baš zbog te činije samo prošle nedelje prodala 6 mačaka. Nad Beograd noć prilegla, pola 12 sati, splavovi su prepunjeni, čik mesto u vati. Nad Beograd noć prilegla, pola 12 sati, splavovi su prepunjeni, čik mesto u vati. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Svaka živa duša hoće noću da kulira, na splavovi odilazi i muzika svira. Svaka živa duša hoće noću da kulira, na splavovi odilazi i muzika svira. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Svoju pažnju obratite na splavski pevači, jer već sutra neki može slavu da zakači. Splavovi su kultna mesta, tu je provod pravi, lepo nam je na Dunavu, divno i na Savi. Meraklije, na splavovi sede, jedan samo pije, drugi samo jede. Meraklije, pevaju iz duše, lumpuju za stolem, dokle se ne sruše. Meraklije. Thank you.
Mogao bi ja lečka i da odremnem u ovom vozu. Da si zujem. Uizbre, pa mene bušne čarape. Majko. Ale, neka su. Da bar mogu da se pofalim, da i ja imam ajroko kondišan za prolufte, tiravanje. Karte. Ventilacije. Karte, molim. Mene tri pa jednu. Nije ti ovo poker, prijatelje, pa da izvoljevaš. Šta si se izvalio u ovem kupeoki da si, Bože me prosti, oslobodio ova voz 45. Nemo da mi upadaš tako na margođen i da se istresaš na menki kompjuter, kontejner u džubrišni kamion. Ču ti dam kartu. Evo ti je. Ovo ti je karta za utakmicu nesreću i to za stajanje. A ti si se spružio kada imaš ulaznicu za ložu. Slušaj bre, ja znam da je tu negde bila. Kuku mene, pa mene izbušam džep. Pa šta hoćeš? Ti ja zakrpim džep sa sita štepa, a? Nije, nego mora da otkopčam šlic. Vega je bre, manijaku, nemo da pozovem organi reda tu apse. A kako misliš da pronađem kartu ako ne iščeče prkam lečka? Aha? Istresaj nogavicu, nemo da ti istresem kroz prozor ovog vagona. Ček, pronašao sam nešto tvrdo. Milicija, dolaze vamo sa tim pendrekem. Aha, Ameriken espresso. Kako nevažeća. Da pogledam u termos, lebat. Upala ti karta u termos? Da preverim, ne verujem. Kuku ću te ubijem načisto. Pa di da mi sipaš kafu na nove cipele? Je to neki rekao cipele? Ja imam dva para lepe ženske. Skoro ne raspakovane parijske lepami. Ove su vi Jean Alavonj, a ove su vi Louis Oznojaš, skoro ne obuvane lepami. Mora da je, bre. Kak' izitite kao čovjek, bre, ove su vi iz Bolunjsku šumu? Mora otkači se na sreću, pa ja da nosim šumske cipele na štitlu. Gde su za Nilsko konja baletske patike? Pa ja ne znam di više da te tražim tu kartu. Znam da sam je imao, majku. Da mi nije ostala u novine kad sam jeo. Nemo da lažeš da ješ novine. Ma ne jem novine, no ih podmećem da ne mrvim u ovom tvojem lepem kupeju. Tu mora negde da je bila. Čekaj, paprika? Krastavac sam izeo, paradajz, leba, nož. Ne znam, tu mi je i luka, ali ne vidim gdje. Pegaj mi sa taj luka. Če mi pobio svi bacili što sam i podobivao za 20 godina službe. Ve karta, upala mi u ribu. Sad ću se šokiram. Otkud tebe riba, bre? Iz konzervu. Obožavljam da zagladam ribu. Hoćeš malo, a? Smiči mi ribu ispred nosa i daj da ti štucujem kartu. Moraš sam da turiš prsti u ribu i izvučeš kartu ako tebe ona baš toliko treba, prijatelje. Ja sam malo pre ruke obriso, a ti ko ćeš baš ako ti treba da se usmrdljočeš, izvolite. Kako da ti bušim za itinjavu kartu bezobrazniče? Mora ti naplatim kaznu. Vadi, padi. Milicija! Milicija! Upomoć! Ova oće da me opljačka! Čuti, daj nešto ako ima da se popije pa da te moje oči više ne vide. Jel ode neki reče da se nešto popije? Ja sam rekao na šta, jel nešto nudiš? Ama jok, ne znam, meni ste zvali, ali ja sam ispao čovjek pa sam došao ko velim ode neki časti. Može, ako će se učlaniš u moju stranku. Neka fala, sad više nisam žedan. Aj pa prijatno. E sad kad je ovaj izlego, sad može se popije. E pazi. Šta da pazim? Jaja. Kaka jaja? Mekana. Sestra mi skuvala jaja za put. Greje mi na sedište ovo ti kočka. Imaš sestru? To je mene mnogo lepo kad neki ima sestru. A gdje ti stanuje sestra? Kod komšiju. Što bre, kod komšiju? Pa, udata mi sestra za mojega komšiju, Stevu. Ušto je taj cicija kad bi znao. Otidem ti ja kod njega, onomad, ko velim, mene prazan frižider. Pa da odje da redi. Nešto me znam, misli će me posluže ljudi i da gledam televiziju. Uniđem i zuven u čarape, kak je kod njih red, i onako nisam se još ni pošteno uvalio u fotelju, kad pitam Stevo. Stevo, zete, ako Boga znaš, ako već hoće da me ponudiš sa ovo pivo, daj vidi s Dragane da nas seca nešto suvo, da malo prezalogajemo. Dragana! Dragana, idi na terasu, leba ti vidi, jer su sušile one moje pantalone. Oće Stojko nešto da grice suvo. No da. I ja da si bezobrazan.
toliko bre. Pa sam me ja nudio sa šimšarke kad ste bili kod mene ono mati. Ili sam me poslužio s prsećinu. Što si na kraj srca, šalim se. Ajde popijemo bre ovo pivo što nije preteklo od ruča. Ajde, de, de, de su čaše, Dragana, iznosi čaše samo za Slavu? Jok, i za mladenicu. Majke vidi se, spona titka. Nema ništa da se naseca. Mašinski šraf? Ajde, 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 da vrči dalje, da vrči dalje. Možda da letiš na šarnu pa da kompletiram šraf. Žuta šajbna. Ne slaže se sa crveni šraf. Mora da nastavim. Eve ga i žuti. Mora ima da cepčim da noćno ova piva. Možda im taka serija. Mogu da dođe do 16-17 kompleta. Znaš ti, pošto su u gvožđaru kad se obaška kupuju. To mi nikad ne bi palo na pamet da tražim šrafove u pivu, zamislim. A men baš dolazi u ponedeljak kum da zaštrafimo jedan konfletok stilske hoklice. Možda bi posluži. Dragana, da još jedno lebati. Slušaj bre Stojko bre ti. Sad će ti izbije skandal ovde, znaš? Zašto se ti meni pojavljuješ u tu zatvorsku pidžamu kad znaš da me to asocira na moji zatvorski dan i u čuzi? Jer bre, što tako fina žena, a osuđivana? E, Druškane, Dragana ti je teška spida. Onomad se sporečkala s mojeg komšiju, to je s njojzinog muža, a mojeg zeta Stevu, zbog neku pevačicu s Slavku Brzavku. Ne znaš ti koliko je on siroma propatio od njojze? Jel zbog pevačicu? Jok, zbog šamar. Od njojze onako domaćinski pripapali šamar, kad ona nesreće udari da plače. Pošto je Steva mnogo emotivan i ne podnosiš ženske suze, toliko se potreso, uzo Draganu za kosu, nabio joj glavu u rernu. Kako u rernu? Od šporet. Kak je šporet, nesrećo? Pa na drva. Tu ti moje Dragane proradi životinski instikat. Uvati žaranč, kresnu ga po čašicu od koleno, ovaj cikluk i guja i skombrlja se, a Dragana ga dokreči stučkem za meso. I ondak je 4 dana boravio u šok sobe. To su ti žene, moji prijatelje. Pa ondak, uzdi pa so ženi. E, jesi mi ti jača mustra za ženitu. Čuti, bre, dobro, će da zove miliciju. Šta kenja na račun nas dama? Kušaj, bre, i brzo da ste ošišali ovu ovcu dok je sam u kupeu. Ajde, bre, koko, idemo da čerupamo ovog tepa. Ne vraćajte mi se praznih zupo. Čeka vas u vagonu restorana. Jel slobodno? U izbre, ribe. To je nekem puku akvarijum izgleda. Hajde, raskomoćuj se od. Tako lep muškarac sam. Bože, što ste zgodan. Jel mogu ja to uz vas? Može ako nisi od oni što je za doručak izjedu slaninu s belem lukem. E, sine, kakav doručak? Pa zadnji put sam jela juče u podne, sviraju mi creva kao funky house band. Pa ono što jes, jes, malo si neuranjena za moj ukus. Zato ste vi super građen. Kako su vam samo lepo raspoređeni mišići. To je mene novčanik naduo se od devize. Jao, neverovatno. Bože, kako lepi izdužen vrat. Šteta što ga ne krasi neki zlatan lanac. Tu je mene lanac, samo sam ga sakrio pod šlofjenku. Znaš kako je kriminal naraso, možda kao lopurda da bi ga se zdipi? Da nemate možda sat? No šta, i to sa sigurnosni lanac i malečki katanac. Jel te zanima koliko je sati? Sad me više i ne zanima. A što mi stojimo? Kuku, majko, pa mi ovod presedamo. E pa, da ti mi nešto pomognemo. Da, da. Treba. Pomagaj. Ajde, može. Može, koferče. Malo mi je teško. Nemo da me ja sanjam. Ček. Sta nisam paprike pokupio. Ajde. Čekaj, ja dva kaputa sam poneo. Prži. Baš lepo što smo ga uvatile. Mogli smo da zakasnimo. Koko, otvori prozor keveti, nešto sam se napalila. Se napata napalila? Ti se otvori, devojko, ti to otvori. Ne znam šta mi, baš mi je vruće. Ja što ti pogura malo, ajde. Ajde, op. Pa šta ti je to čoveče, rikla će mi čukar. Pa to je, devojko, mene alarm za
novčanik. Pa kad neki hoće da mi ga zazvipi, alarm se upišao od smeja i men zabavi. Boga mi mene je isekao. Daj jednu cigaru da plaknem pući. I meni jednu, molim te. Ču mi dam jednu, pa pušite zajedno. E, boga mi dve. Nemo da mi, da mi dinite po ovem kupelu. Izgledajte tako da je neka od vas ugazila u go. Sram da vas bude. Dam jednoj tako. Kako vas nije sramota? E, veti damo cipela. Pa se uveri sa ličan nos. Da Moram ići tu cipelu od mene manijat. Želeli ste, gledajte. Pa jesi ti normalan čoveče, pa šta ću sad sa jednom cipelom? E, imaš pravo, lepojko. Poići ti moj samo jedna cipela. I drugu, i drugu. Sad sam... Tiš, koliko bre, ovo ovaj nije normalno. Ja, ne, ne, ne mole ba ti da se vređemo u ove vagone. A šta se vređe? Ma idemo, mati, onako treba da izađu. Nemo da me napuštate na ove stanice, bre. Mene mnogo žao što odlazi. Beži, bre, cicio, prkata, zbog tebe ću sad bosa da izađu. Ja, ne, ne mora. Njoj za su ostale dve cipele pa podelite. U ostalom, tu se vrzma po hodniku na debeli što prodaje ženske cipele. Ajde, maco, idemo, molim te, možda ima i toj broj. Da te moje oči više nikad ne vide. Uz, bre. Aj pa pišite. Što ga ukoče ovde? Šefe! Ja će brzo da izlegne iz stanicu. Jeste obradili onog naivca? Koji naivac? Čovječe punje satova, alarma, katanaca, lanaca, što? Neverovatno, ko trezor Narodne banke? Ma kretem, bacio mi cipele kroz prozor. Nema mi sile na ešerpe. Jebote, nema mi narukvice. Guske. Ovaj nas oladio, čovječe. Dakle, imali smo. Svilena ešarpa, komada jedan. Broš, ninđuše. I ovaj narukvica. Ninđuše, komada dva. Tako? Narukvica. Pa će biti dovoljno. Da moja Dragana više ne priča kako se vraćam se sputak i slepac. Bez obraznica nijedna. Opet ti? Opet si ulegao u mojem vagonu, a? Čuti, donosla ti 10% što si mi nameštio posao. Koji posao? Pa što sam prodao cipele one plavuše što si ti njoj zine zavrljačio kroz prozor. Nije zavrljačio sam. I nemo da se čudiš, nego sedi, ali pazi lepa ti da mi ne zgnječiš žalu. Koju žalu? Krastaču nesrećo ni jedna. To mi je nezivica, znaš. Šta će tebe žaba u vagonu? Mene moja žaba krekeće pred kišu, a češka se po trbu kad doće da udari neki kijame. A na lepo vreme? Onda spava kio dojče. I lagano rče kimoto kultivar. Rče? Jes bre. Ali ako ne daj ti Bože počne gramljavina, moja žaba se prenerazi. Da izvineš prdnek i bolesna kvačka. Nemo da lažeš. Nemo da mi veruješ. Imam lep rumunski esek za belu kafu. Jel hoćeš? Neću. Nego da tebe možda pretekla neka ženska tašna, da kompletiram poklon moje Dragane. E, imaš sreću. Ima jedna lepa crvena mađarska krokodiluša. Ti bre ima u Mađarsku krokodilu. E, moj neznalico, jesi čuo za mađarsko jezero Balantajc? Tu i to ve, sve se zeleni od krokodili. Kako se zeleni krokodili, a tašna crvena? A, redovno hrane, sad crveni invalid. A možda tebe treba rusko crevo za usisivač? Nemo da mi pominješ creva, sve sam nešto gaziran iznutra, se stomakim slabo stojim. E, onda evo nategni ovoj flašicu. A, je li to nešto protiv gasovi? Nije, bato, to ti je mleko za skidanje šminke. Koje mleko? Dugotrajno pasterizovano iz Poljske. Šta je ovo? To su ti ringle od veš mašinu za pranje. A ovo malečko? A, to je bugarski tranzistor, nema šta ne vata. Nemo da vata, no jel svira? Ma ne da svira, nego ima i ugrađe slanik. Kako je ovaj tranzistor uspavljivo moju žabu? Dosta brez tu žabu. Nemo da vrištiš. Hoće me zimica da mi ogluvi. Nego jer ti kupuješ nešto od ovoga. No šta? Uzimam sve. Ili bre, valjator? Ti se još uvijek smucaš po ovaj vagonu. Gde je milicija? Kako mene je milicija? Ti ćeš kondukter da me zapamtiš, da znaš.
Majku, šta je ovih prevaranata i preprodavaca? Jesu, upravo si, kondukter. Nego, jel tebe možda treba jedno rusko crevo za žider? Čavku u kafezu od žiče ne moz čovek da je pipene kafez nije za ptice tvoja čavka meni znači od nje mi se pamet smrači tvoja čačakica baš je fina crnja je od i malina tvoja čačakica baš je fina crnja je od crnoj čavci više nije sve jedno što ne primaš mojeg čvorka da stanuju zajedno tvoja čavka meni znači od nje mi se pamet smrači tvoja čačavkica baš je fina crnja je od i malina tvoja čačavkica baš je fina crnja je nije čavka za cmiljaka, nije čavka za drapaka. Ajajajajaj, ostro! Fantastično! Svako treba svoju čavku od promaje da pazi. Tvoju mnogo čuvaš, a vreme joj prolazi. Tvoja čavka meni znači, od nje mi se pamet smrači. Tvoja čačavkica baš je fina, crnja je od i malina. Tvoja čačavkica baš je fina, crnja je od i malina. Za smiljavka, nije čavka, za drapavka. Svršetak. Jel vidiš onu ribu mrabrak? A, onu, što seca piju. Aha. A, pogotovo na plavuša, mislim. Pa ša? Šta s njom, ne razumijem. Pa, izgleda da joj se, što bi fra Francuzi rekli, 100% sviđa. Ajde. Sad mi se nasmešila. Gojko. Smeška mi se, bre. Pazi da ti kažem, nemoj da gajiš lažne nade. Kako? Pa nemoj se, nemoj, ja ću iskreno ti kažem. Gojko. Pa znaš ti, ja tebe kad sam prvi put videla, ja sam se upišala cveka čoveče, pa sam što mi se riknula. Gojko, šta hoćeš ti? Pa vidi kako je ovo voda mutna. Ovo? Da. Pa meni si našao prljivu vodu da doneseš čoveče. Đođole bre. Ej. Pa ovo je čista voda, nego je ča, a čaša je prljava. Čaša. A to dobro. Dobre. Ti znaš, Sić, onu moju komšinicu Radinku? Znam. E, njoj zin muž Zoran, u fitilju, niti govori, niti romori. Razboleo se. 4 dana. Fiksirao se za jastok, ten u stanu oči na tvar. Ništa doktori ne pomažu. Pa Radinka došla ka mene, jutro žali se, kaže, Slavujka, pomagaj. Pomagaj. Ja rekao, ću ti pomognem. Ja, moja pokojna babarosa i mala Nena Recepis, ja to izvadila, pa čitam. Rekao, pazi, Radinka, ti njemu mora da pripraviš u jednu šerpu, 300 grama firnajz, jedno pola kile brabonci od kokoške, jednu manju crknutu mačku i možda malo rasola od prošlu godinu od one kisele kupusa, sve zajedno promućkaš i samo puturiš pod nosima da džipi odmah.
Pa jel te poslušala? Poslušala me. Kako ne bi? Poturila mu pod nos. On samo malo podigao glavu, okrenuo se drugu stranu i kaže: jao, Radinka, pokri se, opet si se otkrila, tako znojava. To, ljudi! Kad je Roća, koji sad ima 17 godina, bio malecak, ja tada nisam imao ovu opremu. Ali sad želim da mu uručim poklon, divan poklon, u pravoj Deda Mraz opremi. A Roća ni ne zna koliko je srećen, blago njemu. Što? To moj tata nije kao vi. A pa bit će i tvoj tata kao ja, nema da se razmišljaš, pa kako da ne. Jesam ti pričao kad je moj malecki imao ono 4-4,5 godine. Roća? Roća, i onda mi na ringišpilu vašarište neko tamo, pa malo gađi iz vazdušne puške. Tad je onog tipa pogodio u dupe kad je namešta. To je baš duhovito bilo. Onda kao ono dva kruga na ringišpilu, ja da kupim kartu i moj mali se izgubi. Izgubi se? Izgubi se, ja ga tražio svud njegove. Kad direktno naišao na Đoleta Pandura, koji je tada radio kao pozornik. I Đole njega pogleda ovako, uhvati ga za ručicu, male ruke, u lici prsti. Ja. I kaže mu: Anđele, pa kako se ti zoveš? A moj Roća ljubi ga tata. Pogleda u Pandura i kaže mu: policiji odgovaram sam u prisustvu advokata, da se oni prsima. Pa ti veriš kako to? Dakle, pazi, po mojoj veoma preciznoj evidenciji, samo prošle godine sam kresno 100 riba. Ajde, mislim, gospodine Lepi Gago iz Rume, ajde da uvaži malo i filovanje tih podataka, izvesnu dozu preterivanja, mislim i pesničkih sloboda. A što je mnogo, mnogo je, prijatelju. Kako? Po prošle godine si mi rekao da si kresnu samo 50. Čekaj, devojko. Ali ti si prošle godine bila još i suviše mlada da bi saznala celu istinu. Ovo je cela istina, sad možeš što da pomeš. Dobar dan, tabloidi, izvolite. Ta, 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 tabloidi. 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 Ta, tabloidi. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Ako nisi obavešten, do kioska tvoga idi. Sveži tračevi i vesti naći ćeš u tabloidi. Strašno, grozno, masno, tako negde polujasno. Ta, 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 tabloidi, nek ne čita, kuj se stidi. Ta, tabloidi, treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Kuj se s koga zahecuje, pre ili kasnije se čuje. Paparaci naše dike objavljuju gole slike. Svašta, stvarno svašta. Porno tipa, kvarna mašta. Ta, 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 nek ne čita, kuj se stidi. Ta, tabloidi, treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. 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 Tabloidi, molim. Političke smicalice, to su prave poslastice. Kuj glasnije zna da psuje, narod će ga bolje čuje. Kupujem svi tabloidi. To se na tebe i vidi. Porno tipa, kvarna mašta. Kvar? Ta, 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 tabloidi, nek ne čita, kuj se stidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Šta ne treba da se vidi, kuj se u tabloidi. Ta, tabloidi. Porni filmovi su skupi, zato tabloidi kupi. Pornografija je tvrda, na vrh vrda, vrba mrda. Tabloidi, a, tabloidi, a. Tabloidi, tabloidi. Ta, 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 tabloidi, nek ne čita, kuj se stidi. Lepo, divno, krasno, sjajno, tačno, fino, znači bajno. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi. Tabloidi, nek ne
čita, kuj se stidi. Lepo, divno, krasno, sjajno, tačno, fino, znači bajno. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Do prošlog četvrtka stigle su prijave za naš sve popularniji konkurs dvojnika koji za ovu emisiju nosi naslov Najviše ličim otprilike na Bakija. Prijavilo se pregršt buljuka takmičara od kojih je u finale dospela sledeća četvorka. Kole Buvljak, automehaničar za brodske propelere sa Dorćola. Cale Manojlović, katastrofa, pomoćni šankir sa Čubure. Merica Čavić Kvakalo, učenica u pošti i polufinalista na rolerima iz Šumica. Budisav Mrkša, nesvršeni veterinar sa Konjarnika sa sestrom Lolom iz Boleća. Niko nije ni sumnjao da će pobediti profesor Ljupčo Papuđiski, koji se doduše nije ni prijavio na konkurs, ali je njegova harizmatična pojava bila presudna za osvajanje titule a najviše ličim otprilike na Bakija. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Nego čujem, ovaj vaš kum Cole uhapšen. Uhapšen. Pa šta se to desilo? Pa desi, na granici. Na granici uhapšen? Da. Pa kako na granici? On je uvijek imao neku šemu na crti, ono da prođe veze i to. Mislim, nije nikad. Bio je malo drzak, da ti kažem. Drzak? Malo je bio drzak. Pa šta se desilo? Pa desilo se sledeće. Kaže njemu carinik, molim vas, otvorite gepek Cole. Cole otvori gepek. I ovaj malo probunari tamo pozadi. Kad tri kesice heroina. Pravog pravca do heroina u tri kesice. Kaže, onako ironično, carinik kaže, Cole, da nećete da mi kažete da je ovo možda hrana za ptice, recimo. Kad Cole to zdravo za gotovo prihodi, kaže, da, baš sam to da vam kažem, to je hrana za ptice. A carinik se uozbilji se i kaže, moje dosta bre zezanja. Kako hrana za ptice? To će daš pticama da jedu, da pocrkaju ako to isključaju. A Cole se lupi u grudi i kaže, ja burazeru drugu da im dam da jedu, nemam. Neka jedu, to drugu da dobiju, neće. Je se tebe možda događalo oko mene kad uđeš kući, da zatekneš nekeg u svom ormanu? Pa nemam ja orman, mi držimo američki plakar. Američki plakar? Pa dobro, jel ti se dogodilo neki put kad uđeš kući, da u američkom plakaru zatekneš nekog nepoznatog muškarca? Aha, jok, kako ne nepoznatog? Pa to su sve bili moji poznanici, dobri prijatelji, poslovni pa partneri, aj kuma sa Savu sam je dao. Čujem da vam je sad tašta skoro bila u poseti. Da, do danas pre popodne. I kako je bilo? Pa skoro nikako, a malo je falilo da bude. Mislim, desio se incident jutros. Kakav incident? Pa samo što je ustajala, pridizela se iz postelje i digla glavu sa jastuka, kad naš zidni sat, bratu ga imaše 65 kila, pa padne sa zida direktno na jastuk. Pa je pogodio? Jok, promašio. Ti znaš da naš sad stalno kasni. Odliču da popravljati. Juju! Ju! I u mene grana! Šta je, Slavujka? Jo, malo sam prisamitila cirkulaciju, malo da spriječim krvotok. Ujela me zmija sića. Gde? Tamo dole, kod potoka. Na kom mestu? Jo, sva treperim. Kako na kom mestu? Dole kod stojankine tarabe. Zašto te ujela? Ma ni zašto. Ni zašto, sićo. Za žabe me ujela, jo. Pokaži mi to mesto. Kako ti pokažu to mesto? Pa daleko, bre, sićo, da što mora autobus.